što ste došli. Počastvovana sam što sam među vama. Sad smo izbrojali i videli da imamo dovoljan broj prisutnih. Otvaramo ovu sednicu i koja je sazvana za danas. Mi ćemo s poštovanjem da pustimo himnu prvo, pa ćemo onda dalje da nastavimo. Po prvoj tački ove naše današnje sednice mi treba da prihvatimo zapisnik sa prethodne sednice. Se ne čuje? Zapisnik sa prethodne sednice koja je održana 12.7. prošle godine. Ja napominjem da se prisetite da su sve te odluke donete jednoglasno. Druga tačka bila bi izbor zapisničara i ja predlažem da izaberemo gospođu Tanju Mijajev, a takođe predlažem dva overivača zapisnika, Dušanku Trifunov i Aleksandru Dabić. Ja vas molim da za prvo ime se izjasnimo sa odgovorom da li smo za ili protiv. Ko je za? Ima li neko ko je protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je Tanja Mijajev naš zapisničar. Imamo dva overivača zapisnika, to su Dušanka Trifunov i Aleksandra Dabić. Ima li, evo da krenemo od nazad, da li ima neko ko je protiv? Ima li uzdržanih? Nema. Sad, da li se vi saglašavate sa tim? Ipak je bolje da mi dižemo ruke nego ove ovakve stvari koje mogu da dovedu do zabune. Ja vam se izvinjavam zbog toga. Treća tačka bi bila analiza lokalnih samouprava. Četvrta tačka, analiza rada Republičke skupštine. Pošto su ove prve tri tačke već potpuno jasne da na njih ne treba da se vraćaju, mi smo usvojili smo dnevni red. Prelazimo sad na treću tačku, izabrali smo zapisničara, da vam kažem sve ono što ide po tačkama spreda. Sad prelazimo na četvrtu tačku koja se odnosi na analizu rada lokalnih samouprava i na analizu rada Republičke skupštine. Ja bih sada prešla na petu tačku koja glasi: prihvatili smo predlog, bitno je da vam ja još jedan put pročitam to i da mi donesemo odluku. Sad izglasavamo to što smo pre završili već. Predlog odluke o pravnoj sigurnosti državljana zasnovanoj na suverenitetu koji garantuje Ustav. Da li ima neko protiv? Da li ima nekoga ko je
uzdržan? Glasamo, molim vas, za tu odluku. Dizanjem ruku. Hvala. Konstatujem da je odluka usvojena. Sad još vašu saglasnost u vezi s ovim tražim da, isto kao što smo danas, ja vam pročitam odluke, ako nemate nikakvu primedbu, onda ih damo na usvajanje, da ubrzamo cijelu stvar. Je u redu? Tačka 6. Predlog odluke da se pravna sigurnost državljana odnosi na pravo čoveka da bira i da bude biran, što predviđa uslov Republike Srbije i Povelje Ujedinjenih nacija. Sledeća tačka. Predlog odluke da država mora svakom državljaninu Republike Srbije da obezbedi život dostojan čoveka. Sledeće. Predlog odluke da država mora svakom državljaninu Republike Srbije da obezbedi korišćenje prava na besplatno zdravstveno osiguranje. Tako je. Predlog odluke da država mora svakom državljaninu Republike Srbije da obezbedi pravo na besplatno školovanje. Tako je. Predlog odluke da država mora svakom državljaninu Republike Srbije da obezbedi zaposlenje u zemlji prema stepenu i vrsti njegovog obrazovanja. Ove tačke ja sam stavljam na glasanje zbog usvajanja i onda naravno ovo će u zapisniku da izgleda kao potvrđuje se, izglasava se i odluka je validna. Prema tome ja vas molim da, ko je saglasan sa tim? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Ja konstatujem da su ove odluke od 6 do 10 sve jednoglasno usvojene. Mislim da ćemo danas sad ovo ići celu stranu jer ovde nije ništa komplikovano. Ponavljam, predlog odluke o ekonomskoj sigurnosti građana da bi svakom državljaninu bila omogućena zarada dovoljna za podmirenje troškova života porodice sa 5 ili 6 članova, a broj članova će se u najkraćem mogućem vremenu definisati. Zašto ovo da se definiše u najkraćem mogućem vremenu? Nama je potrebna porodica sa 6 članova, nego zato da bismo videli da li u prvom koraku možemo da idemo sa 5, jer potrebne su pare za sve to. Prema tome, da li će to biti, da li će se odlučiti da je to primarnije od svega drugog na čemu ćemo morati malo da uštedimo. To znači ovo što sam vam ja sada kazala. Tačka 12. Predlog odluke o definisanju elemenata za određivanje najnižeg ličnog dohotka koji omogućava porodici sa 3 i 4 deteta da može da podmiri osnovne životne potrebe i plati troškove života. Predlog odluke da se obezbedi iznos penzija koji svakom penzioneru omogućava da troškove svog života može da se nosi sam. Predlog odluke da minimalni iznos penzija ne bude niži od 89.000 dinara. Predlog odluke da se penzija ponovo vrate u PIO fond iz koga su izdvojene i premeštene u budžet. Predlog odluke o usklađivanju zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju sa Ustavom i zakonom Srbije, jer to se odavno izmestilo. Predlog odluke o povraćaju iznosa od 1.000 evra svakom penzioneru oduzetom mu raznim osnovama u svakomesečnu isplatu po 100 evra mesečno. Predlog odluke o pravnoj pomoći od strane pravne službe Privremene skupštine Narodne Srbije svim penzionerima formiranjem obrasca zahteva za isplatu iznosa od 1.000 evra navedenih u tački 17. Predlog odluke o obavezi države za obezbeđenje sredstava za lečenje i zbrinjavanje invalida i lica sa posebnim potrebama. Predlog odluke o izboru Ljiljane Markićević za privremenog zamenika predsednika Privremene skupštine Naroda Srbije. Predlog odluke i o izboru Zorana Kočovića za privremenog zamenika predsednika Privremene skupštine Naroda Srbije. Ovo bi bilo na ovoj strani. Dakle, ja predlažem da o tome glasamo, pa ko je za, molim da digne ruku. Hvala. Ima li nekoga ko je uzdržan bio?
pri glasanju za ovu odluku? Nema nikoga. Ja konstatujem da su sve pojedinačne tačke 11, 12 do 21 jednoglasno usvojene dizanjem ruku. Predlog odluke o izboru Branislave Borojević za privremenog zamenika predsjednika Privremene skupštine naroda Srbije. Predlog odluke o izboru Svetozara Delića za privremenog zamenika predsjednika Privremene skupštine naroda Srbije. Predlog odluke o prihvatanju, sad samo moment. Ja molim našeg gospodina Delića da dođe ovde da pokaže ko je on to. Naša Branislava, ja sam vam rekla već, da je ona ima jednu tešku povredu zbog koje hoda žena na štakama. Kad nije na terapiji koja još više dovede u to stanje nemoći, ona dođe nekim kolima, neko od nas dovede tamo gde treba, ona bi došla i sada da ovo ne traje toliko koliko traje, a ona je još i u toj terapiji, to je još više otežano. Ovo je naš zamenik po ovom predlogu. Eto, hvala vam, drago nam je. Dakle, sledeća 25. tačka je predlog odluke o prihvatanju ostavki na poslanička mesta članova Privremene skupštine naroda Srbije. Još jednom ću vam pročitati. Dejan Đurić, Jasna Milićević, Milica Babić, Branislav Vukotić, Katarina Čolaković, Obradović Igor, Aleksandra Šupica. Ja sam već obrazložila na samom početku da se radi o tome da ljudi ili su se iselili iz Srbije ili su prešli iz Beograda u neki drugi grad ili prosto ne mogu zbog vrste poslova koju obavljaju, ne mogu da u ovom trenutku oni se uključe u taj rad. Svi su vas jako pozdravili, svi su se jako ljubazno zamolili za to razumevanje, pa ćemo i ovu odluku posle izglasavati. Predlog odluke o dopuni upražnjenih mesta poslanika Privremene skupštine naroda Srbije. Miroslav Zara, Đura Đipalo, Kovač Norbert, Nikole Lupulesku, Holubek Jano, stariji, znači otac, Holubek Jano, mlađi i Edvin Zvara. Pribićević Vlado i Pribićević Mara. Predlog odluke o zabrani izmene Ustava Srbije u naredne 2 godine. Predlog odluke o zabrani sklapanja istopolnih brakova i životnih zajednica. Predlog odluke o zabrani obaveznog vakcinisanja odraslih državljana Srbije. Predlog odluke o zabrani obaveznog vakcinisanja dece. Znači, odluke od broja 22 do 30 ja iznosim sada na glasanje. Molim vas, izvolite svojim dizanjem ruku. Potvrdite. Hvala. Ko je protiv? Nema. Ima li ne? Dobro, ništa, to je bilo nešto drugo. Ima li uzdržanih, jel ima? Nema. Hvala. Ja konstatujem da su odluka broj 22, 24, 25, 23, 24, 25 i tako redom, 26 do broja 30, jednoglasno usvojene. Bravo. Idemo dalje, odlično. Tačka 31. Predlog odluke o obaveznosti države da garantuje bezbednost po život i zdravlje svake vakcine i leka na teritoriji države Srbije koji bi mogli da se preporučuju pacijentu u neistinitom cilju zaštite zdravlja. U stvari, kako ovde kaže, valjda se razume. Dobro, idemo dalje. Predlog odluke o kodeksu oblačenja i ponašanja svakog državljanina Srbije koji se nalazi u državnoj službi, a koji je u funkciji službe naroda Srbije. Da, tako je. Predlog odluke o glasanju i izboru 9 počasnih knezova koji su dali značajan doprinos u borbi za slobodu, dostojanstvo i napredak naroda Srbije. Tako je. Do ovde izglasavamo sad odmah da bi se malo zadržali ako treba posle. Znači, tačka 31, 32, 33, 34. Ko je za... Hvala. Ima li nekoga ko je protiv? Nema. Ima li uzdržanih? Nema. Ja konstatujem da su ove odluke jednoglasno izglasane. Bravo. Predlog odluke
o izboru sledećih državljana Republike Srbije na mesto počasnih knezova i to Budimir Marić, Bogdan Popara, Dobro, Miloš Tanasković, dobro, Jan Zvara, dobro. Ivan Šešo, Radovan Jakovljević, Igor Dodić, Goran Kojić i Miroljub Morarević. Evo, ko je tu, ja bih molila da izađe pred nas. Svako ko je tu. Podijum. Koji su tu? Ajde. Jan tako je oborao doku, tu je, vidjeli ste gospodina Jana, on je tu otišao sa svojim novosađanima. Bio je tu, pričao. Popara, je li tu? Popara je I bio on tu, je ali otišao sa njima. To je dvoje. Treba mi još dvoje za koje... A da, ovaj Budimir Marić je... On nije tu, opravdano. u redu. Odakle je on? Iz Senja. Iz Ćuprije. I Miloš Tanasković, nije tu, jel da? Jer nije. Dobro. Ljudi, da li vi prihvatate ovaj predlog? Pa molim vas da to glasanjem kažete. Da. može, može. Ima li neko ko je protiv? Ima li uzdržanih? Ja ovim konstatujem da je ova odluka jednoglasno izglasana. Odluka se na vas. Predlog odluke da se knezovima daje nalog da zajedno sa predstavnicima lokalnih samouprava u ime nas, Privremene skupštine naroda Srbije, izaberu budućeg vožda. Ovo mora se piše s velikim slovom. Dobro. I utkaju put oslobođenju otadžbine i naših naroda na prostorima na kojima srpski narod živi vekovi. Da li možemo odmah staviti na glasanje ko je za ovu odluku? Može, može. Njima se daje u zadatak da oni izaberu vožda. Eto, to je njihov zadatak. Predlog odluke da se naloži knezovima da oni polažu zakletvu. I nakon polaganja zakletve, ti knezovi, i sad, ko još? To oni rade uz prisustvo predstavnika svih privremenih, gradskih i lokalnih samouprava. Predsjednika privremene skupštine, njegovih zamenika i da se čin proglašenja održi na svetom mestu gde će izabrani vožd položiti zakletvu nakon što će se ideološki, strateški staviti na čelo naroda Srbije, čime će se ubrzati proces svih promjena nužnih za konačno oslobađanje naroda. Ljudi, da li vam je sada jasno? Da li smo obuhvatili sve? Jasno. Celu zemlju smo obuhvatili. Ko je za? Ima li neko ko je protiv? Ima li uzdržanih? Ja ovu odluku proglašavam donetom. Prema tome, hvala. Čestitam. Da paziš koga da biraš. Sad imamo jednu tačku 37, jedno pitanje. Ovako. Predlog odluke da se glasanjem prisutnih poslanika Privremene skupštine naroda Srbije da odgovor na pitanje da li su državne odluke donete ispred Narodne skupštine Srbije dana 16. 17. 18. 19. 20. juna, znači u svim tim danima, bile usvojene glasanjem ili ne? Samo, mi ćemo tu odluku doneti, o tome ćemo glasati. Što predstavlja izjašnjavanje, ovo je sad vaše izjašnjavanje o istini na osnovu ličnog prisustva
poslanika na tim sednicama i na ovoj sednici. Ovako, ja stavljam na glasanje da mi date odgovor da li smo mi svakoga birali podizanjem ruku i javnim glasanjem na svakoj sednici svake odluke i svega što se odlučivalo tada i što je ušlo u sve do današnje zapisnike. Ko tvrdi da je to tačno i kaže da je da? Na svim sednicama, da. Ima li nekoga ko misli suprotno? Ima li nekoga sa negativnim odgovorom? Ima li nekoga ko se uzdržao? Ja konstatujem da je ova odluka doneta i sad ću da obrazložim da se nama desilo da u nekom vremenu je posle jedne nesmotrene izjave došlo do mnogih pitanja o tome kako smo mi to sve radili, kad je takva izjava data da mi nismo glasali ni ispred Skupštine. Predlog odluke o potvrđivanju svakog do sada izdatog ovlašćenja za osnivanje privremenih gradskih i lokalnih samouprava, o tome sam malo pre obrazlagala, koja zbog nemogućnosti sazivanja sednice Privremene skupštine Naroda Srbije do ovog trenutka nisu mogla biti potvrđena od strane Privremene skupštine Naroda Srbije, pa su bila doneta zakonitom odlukom predsednika Privremene skupštine Naroda Srbije. Da li se mi slažemo da mi praktično potvrdimo da se slažemo sa tim ovlašćenjima datim ljudima? Ko je za? Ko je protiv? Ili ima uzdržanih? Nema. Jeste vi protiv? A jeste uzdržani? Dobro. Hvala. Konstatujem da je ova odluka jednoglasno doneta. Predlog odluke o saglasnosti da predsednik Privremene skupštine Naroda Srbije nastavi. Vi sad meni potvrđujete to, na što ja imam pravo. Ali vi potvrđujete, jer ja neću da ja imam prava, a da vi o tome ne znate ništa. Prema tome, predsednik Privremene skupštine Naroda Srbije nastavi sa izdavanjem potrebnih ovlašćenja koja će biti izdata u narednom periodu, a odnosi se na osnivanje privremenih gradskih i lokalnih samouprava. Ko je za? Ko je protiv? Ima neko ko je uzdržan? Nema. Konstatujem da je odluka doneta jednoglasno. Mandat produžen. Predlog odluke o zabrani, ne, ovo nije produženje mandata. Nije produženje. U redu. Predlog odluke o zabrani uvoza, proizvodnje i prometa, GMO hrane i proizvoda biljnog i životinjskog porekla. Ko je za tu odluku? Ko je protiv? Ko je uzdržan? Niko. Ne mora Srbija da proizvodi, ali će Srbija da kontroliše pod kakvim uslovima je to odgajano. Kao što se trude da nas vakcinišu, a znamo da okolne zemlje, zapadne zemlje ne prihvataju životinje koje su vakcinisane kao izvor njihove hrane, pa Srbija tu hranu koju im ovde izvakcinišu naši ljudi neće da primi. Mislim, tržište neće da primi. Predlog odluke o trenutnoj zabrani rada kompanije Rio Tinto, svim njihovim zaposlenima, izvođačima i podizvođačima na svakoj vrsti istraživanja i eksploatacije prirodnih bogatstava Srbije. Obrazloženje, treba li da se pročita? Da li stavljam na glasanje ovu odluku? Ko je za? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Nema. Samo sekundu. Konstatujem da je ova odluka izglasana. Na ovu odluku, broj 41, 32. Predlog odluke o ukidanju državnih subvencija stranim investitorima i... Bravo, to. Predlog odluke o obaveznom plaćanju poreza svih stranih preduzeća i kompanija. Obavezno. Donošenje odluka o ponovnom uspostavljanju službe društvenog knjigovodstva SDK. Bravo, to. Predlog odluke o uspostavljanju mera za suzbijanje uvozničkog lobija u Srbiji.
Bravo. Predlog odluke o osnivanju privremene lokalne samouprave smo završili i ja sada stavljam na glasanje ove odluke od 42 do kraja. Ko je za? Da. Ima li neko protiv? Nema. Ima li uzdržanih? Nema. Ja konstatujem da su ove odluke jednoglasno donete. Mi smo ja bih, ako nikog nema, ja bih ovim završila ovu sednicu i molila bih Boga da se mi što pre sastanemo na sledećoj. Sve vaše predloge, molim vas, budite dobri, pošaljite pismeno na adrese kancelarije da bi ljudi mogli o tome vrlo ozbiljno svi da se angažuju oko toga i da što pre reaguju na to što je svima nama potrebno ili nekima od nas. Dragi moji, ja vam se zahvaljujem, pozdravljam vas i na ovaj način je sednica završena.